dragi sugrađani, dokaza ono što sam tvrdio, evo da vam pokažem. Ne sjećam se da se skoro neki deo grada, ovo su dve novoprojektovane ulice, ako tako mogu da ih zovem, ovako radio brzo i efikasno. Tamo se asfaltira, ne znam samo gde će ta ulica tamo da izađe. Evo je dotle stigla. Ovaj deo se radi. I tamo ona ulica desna. Trotoar je takođe urađen. Ovo je trotoar, taj deo. Ovo je, pretpostavljam, radio investitor ovaj prostor oko zgrade. To je njihovo. Ovde će uskoro vlasnici da se usele, mada povremeno vidim neke ljude tu. Tracy radi uveliko i treba očekivati uskoro useljenje u nove, najluksuznije, najopremljenije stanove, zelene stanove na zelenom keju koji dobija i svetle. Evo, pogledajte. Čak su i svetiljke postavljene, evo ih, kako će to biti lepo kad zasija. Kej Nišava pod nosem, uživanje, radost, prava. Evo, pogledajte, sve čestitke vlasnicima stanova u zelenom naselju. Ovo zeleno bit će potpuno kad stigne proleće, ali stanovi su ekološki. Asfalt, trotoar, prostor iza zgrada, svetiljke, struja, voda, telefon, televizija, sve je doterano. Evo je čovjek iz Tracy-a, obilazi rada. Rada, svaka čast. Nekad bi svuda bilo ovako brzo, bilo bi super.